Meni je veliko zadovoljstvo što smo se večeras ovde okupili, uprkos i hladnom vremenu i ovoj magli koja nas je pratila od Beograda ovde do Smederevske Palanke, ali uprkos svemu tome što je prolazno u Smederevskoj Palanci, koja je u poslednjih nekoliko godina počela korak po korak da izlazi iz jedne magle koja je trajala mnogo duže vremena, da pronalazi svoje mesto u centralnoj Srbiji, u srcu Srbije, gde je uvek bila jedna od najlepših i najcvetnijih bašti ovoga kraja naše države. I Smederevskoj Palanci, u kojoj, evo, još 15 porodica naših sunarodnika, izbeglih i raseljenih sa područja nekadašnje Velike Jugoslavije, tačnije Bosne i Hercegovine i Hrvatske, koje su ovaj grad i ovu opštinu oplemenile, a u svojoj muci i svojoj nesreći, tražeći spasa upravo u majci Srbiji tokom nemilih ratnih dešavanja. Ja vam neću pričati o tome, a to će govoriti, siguran sam, i Dušan i Vlada, koliko je toga uloženo u Smederevsku Palanku kada je u pitanju zbrinjavanje naših ljudi koji su tokom 90-ih i ratnih sukoba ovde našli svoju drugu kuću, svoje utočište. Ali lično znam, kao neko koji je 3,5 godine radio uz predsednika Vučića kao njegov generalni sekretar, koliko je pažnje posvećivao Smederevskoj Palanci i koliko je energije i želje bilo u tome da Palanka počne da staje na noge. I ta obnova Smederevske Palanke, čiji je jedan od bitnih elemenata upravo i ova divna zgrada koja se nalazi za nama, u kojoj će vas 15 porodica dobiti svoj krov nad glavom. Dakle, ta obnova Smederevske Palanke ticala se i dovođenja investitora, ticala se otvaranja novih radnih mesta, rekonstrukcije javnih objekata, ali i duhovne obnove i manastira Pinosava, u kome se okuplja narod ovoga kraja. I ništa mi nije draže, moram da vam kažem, nego što sam večeras upravo ovde sa vama, da ovu godinu koju ispraćamo sa svim onim mukama, problemima, izazovima koje je nosila sa sobom, da je završimo na jedan dobar i lep način, time što ćemo nekome obezbediti krov nad glavom. Ono što je ovde veoma važno jeste, 15 porodica dobija svoj dom. Za nama je zgrada koja je podignuta i opremljena za svega godinu dana. I ona pokazuje da kad se braća slože, sve se može. Meni je drago što sam danas ovde sa vama, vama koji dobijate ključeve svojih stanova. Hoću da poželim da u godini koja je pred nama vam sve bude srećno, čestito, zdravo i blagosloveno. Da vam se u ovakvim, u ovim stanovima i u budućim nekim danima dešavaju samo lepe i dobre stvari. Da slavite i slave, da slavite rođenja dece, da proslavljate i ženitbe i udaje. I da budete srećni što ste upravo ovde, u sedištu Srbije, u centru Srbije, nedaleko od mesta gde je naš vožd Karađorđe započeo borbu za obnovu naše moderne države, a upravo ovde u opštini kroz koju sam uveren da će veoma brzo u godinama koje dolaze proći autoput koji će nositi njegovo ime, koji će spojiti zapad sa istokom Srbije, koji će spojiti Miloša Velikog sa koridorom 10 i koji će omogućiti da upravo i naša Smederevska Palanka u godinama pred nama bude mnogo, mnogo punija životom nego što je to bila u nekom nesrećnom periodu koji je bio nesrećan za sve nas, a za vas koji ste morali da izbegnete, čuvajući goli život, nešto što se nikada više neće ponoviti. Svako dobro vam želim, mnogo zdravlja, sreće, ljubavi i blagostanja i živela Srbija!